pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip danas. Danas ljudi, kao što vidite, nalazimo se na polju, sa mnom je to moj dedo. Dedo, reci čao. Ćao, čao. I evo ljudi, znači sad ću vam pokazati, neka dedo, ostavi tu sad, nemoj tu izbaci. Da ljudima pokažem šta smo napravili. Znači, ovo sam napravio sa skiperom, ovu rupu. Pogledajte video što smo skakali u snijeg. Znači, ovo smo pravili, ali nismo snimali. Sa skiperom sam ovo pravio. Evo sad ćete da vidite kako je unutra. Evo vidite. Ovdje sam sad napravio još jedan izlaz. Evo ga. Znači, ljudi. Evo ga odavde. Znači, tu je. Ovo su alatke kojima smo i pravili. Lopata još drvena i ona mala što sam kopao sam sve u njoj. Sve sam njome kopao ovo unutra ljudi, sve ovo sam ja iskopao. Jer sam ja manji pa sam ušao i ovo mogu iščupat. Ali ovo nije sigurno da se pravi jer kao što vidite u mene gore ima dosta snijega. Ne daj Bože ovo može od ozgora padne i da vas uguši ako ste unutra. Zato ja nisam odgovoran ako nešto vam se desi. Neće niko tu doći, neće. Pa znam da neće. Znači ovo sam pravio sa skiperom kao što sam rekao. Ali nismo snimali. A sad sam ja napravio s dedom svojim onoj vamo izlaz. A ovo sam ja ovdje sve napravio. Juče sa skiperom. Znači pogledajte ovo. Ovo je baš moćno. I može unutra medvjed da bude komotno. Koliko je? 3 čovjeka. I 3 čovjeka. Jest, hvala. Znači, ljudi, eto onaj, sada vam kažem, čekaj da vidim, aha, eto ljudi, onaj, sam htio da vam pokažem, evo ovaj klip, veze na koj, za jebancije. Tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Nije još čao, stani. Dedo Mahni YouTube, čao. I pozdrav, pozdrav, pozdrav.